Dok su neki akademici odlučili da ćute, drugi su glasni u podršci protestu 1 od 5 miliona. Jedan od najaktivnijih u podršci, ali i u politici poslednjih godina, jeste naš današnji gost, profesor Dušan Teodorović. Dobar dan, gospodine Teodorović. Dobar dan. Predsednik Srpske akademije nauka i umetnosti nije želao da se izjašnjava o protestu 1 od 5 miliona pre nekoliko dana u Nišu. Zašto ste vi odlučili da ne ćutite? Pa, ja mislim da delimično je to pitanje i za predsednika, a i za mene. Pa ja sam takav čovek, jednostavno ja imam svoje emocije, svoja politička ubeđenja, svoje shvatanje života, svoje shvatanje trenutka u kome živimo i jednostavno ovo je moja lična odluka, ja neću da ćutim jer mislim da se zemlja Srbija nalazi u jednom presudnom trenutku, jel? Da li ćemo da uspemo da zemlju povedemo putem jednog uređenog demokratskog građanskog društva, društva socijalne pravde, ili ćemo do kraja da odemo u apsolutizam i despotiju. Zbog toga ja ne ćutim. Da, akademija nije jedinstvena, svakako ne zauzima stav. Da li ona treba možda da zauzme stav neki? Ne, ja ću da vam kažem svoje mišljenje. Akademija nije politička institucija i ona ima stotinak članova koji imaju svoja politička uverenja. Tako da ja s jedne strane mogu da razumem akademika Kostića koji ne želi da se izjašnja u ime akademije, ali on svakako kao i svi drugi akademici može da se izjašnja u svoje lično ime. Jel? Sad njemu je možda teže da se izjašnjava nego meni, mada ponavljam da svaki akademik ima pravo da kaže šta misli. Mi imamo različita politička uverenja i nije funkcija akademije da bude politička institucija. To je najviša naučna, kulturna ustanova države Srbije. Ona ima druge zadatke, ali ja smatram zbog toga ko smo mi i šta smo živeli i kakve su naše dostignuće, da u nekim trenucima vremena moramo da kažemo šta mislimo. Govorili ste na protestu u Nišu 1 od 5 miliona. Bivši gradonačelnik Perišić nazvao je pre nekoliko dana demonstrante šakom jada. Pa šta ste videli u Nišu? Šaku jada ili nešto drugo? Ne, video sam časne ljude, video sam ponosne ljude, video sam hrabre ljude i dirnula me povorka. Video sam mnogo pristojnih ljudi u toj povorci i nešto slično što sam video na protestima u Beogradu, ako se neko malo slučajno gurne, jel? Kaže čarobnu reč izvini, koja se pod ovim režimom izgubila prosto. Ja mislim da nam je ovaj režim doneo mnogo, mnogo primitivizma, reality programa i svega najgoreg, jel? Tako da sam ovde video jednu Srbiju koja istinski želi da bude deo Evropske zajednice naroda. Da, ta pristojnost o kojoj govorite, neki je smatraju i za minus, pa zbog te pristojnosti imamo maloletnika u zatvoru u Beogradu. Pa mislim da je to strašno. Ja sam sinoć bio pokrenuo peticiju, moja supruga, profesorka Ljiljana Mijatović, ja smo bili pokrenuli peticiju da se maloletnik, jasno, jadno dete pusti iz zatvora. Posle informacije koje sam dobio da je pušten iz zatvora, ali on je bar 24 sata bio najmlađi politički zatvorenik u Evropi, a možda i u svetu. Ja mislim da je to jedan neverovatan potez. Ja, lično ja ne odobravam možda da se nose vešala ili omče ili neka igračke u obliku ubojitih oružja, ali s druge strane to je politički folklor. Tu ima simbolike i na mnogim, ako pogledate, idete kroz internet, na mnogim demonstracijama, skoro je bilo protiv Tereze May demonstraciju u vezi sa Brexitom, nosili su isto vešala i tako dalje. Znači, to nije ništa novo, to je jedan malo i mladalački štos, možda malo žešća poruka politička, ali svakako ne namera da se izvrši bilo šta. Da, predsednik i tabloidi su to shvatili kao pretnju. Pa ja moram da vam kažem, vidite, bio je skoro sa ostrava Palau u Tihom okeanu, oni su priznali, povukli navodno priznanje Kosova, za to ostravo nismo čuli ranije i još je njihov predsednik pričao da imaju ajkule koje su vegetarijanci i da mi trebalo bi da dođemo, plivamo tu. Gledao sam pre neki dan emisiju koja je gostovao zamenik gradonačelnika Beograda Vesić i ovako pričao je strašne stvari. Ja sam odmah otišao na Twitter i napisao poslati Vesića na Palau da pliva sa ajkulama. Jasno, to je bila jedna Twitter poruka. Sutradan su tabloidi napisali da Teodorović predlaže ubistvo Vesića. Znači, mi živimo u jednoj neverovatnoj atmosferi.
rekao bih. Da, opozicija je pre nekoliko dana usvojila sporazum sa narodom, to je odgovor na proteste i na organizatore 1 od 5 miliona. Šta vidite tu i da li ste uopšte zadovoljni tim sporazumom? Pa moram da priznam da ga ja detaljno nisam čitao, jel? Ali moj stav je, prvo mislim da su ovi protesti na neki način, pored toga što usmeravaju građane kuda bi trebalo da idu, pored toga što imaju prvi zahtev da Aleksandar Vučić mora da ode sa funkcije na kojoj se nalazi, istovremeno su žestoka poruka opoziciji da razmišlja o nekim greškama koje opozicija pravila u prošlosti. Ja lično smatram, u nekoj idealnoj priči, ja mislim da bi trebalo bar 2 godine da se očisti politički prostor, da vlada, kao što sam i rekao večeras, sastavljena od ljudi koji nisu zainteresovani da se suštinski posle toga profesionalno bave politikom, koji imaju profesionalna dostignuća, imaju moralnu čvrstinu, nepotkupljivost, to je bitno na ovim prostorima, uredi od pravosudnog sistema koji je urušen potpuno, preko donošenja zakona o specijalnom tužilaštvu, ispitivanju porekla imovine, lustraciji i tako dalje, uređivanja biračkih spiskova, sklanjanja mrtvih duša, uređivanja medija, elektronskih medija i svih drugih. I tek posle toga, kada se pripremi, da kažem, prostor, prvi put organizuju izbori po ugledu na druge zemlje u kojima se to radi na jedan civilizovan način. A ako se raspišu izbori u narednih nekoliko meseci? Pa vidite, te izbore, možda će da ih, ja nisam prorok do kraja, da ih raspiše Aleksandar Vučić, ali bilo ko govori da je opozicija, a pristao bi da učestvuje na tim izborima, on apsolutno nije opozicija po mom dubokom uverenju, nego saradnik režima Aleksandra Vučića. Znači, Vučić može da se igra, ako do tada bude na vlasti, jel, i da raspisuje nekakve izbore, kvazi izbore i tako dalje, ali ono što mora da uradi opozicione stranke i opozicija, to su i ljudi koji nisu članovi stranaka, mi moramo da odgovorimo žestokom kampanjom za bojkot izbora. Jel? Da, poznajete sve te ljude u opoziciji sada, da li ste sigurni da oni neće praviti stare greške? Vidite, ja to ne znam. Ne umem da vam odgovorim na to pitanje, ali da bi neko uopšte pravio neke vrste grešaka, mora da bude izabran, jel? Mora da dobije šansu da pravi greške. Prema tome, možda će neko iz opozicije da bude izabran, a možda neko neće da bude izabran. Ono na čemu ja insistiram i ja mislim da bi mi trebalo u Srbiji da se naviknimo, to je smenjivost lica na političkoj sceni. Znači, da ste sve najbolje radili, kad ste 20 godina tu prisutni, zašto bi samo vi bili 20 godina prisutni? Srbija ima 7 miliona ljudi, ne dođu neki drugi ljudi i tako dalje. Dobro, imamo jedan problem slusa i sa novim licima. Dva nova lica posle u ovoj Vučićevoj eri bili su Radulović i Janković, dobro, koji su bili neki vaši favoriti u svoje vreme, ali su neslavno, tako da kažemo, završili. Pa, šta nam to govori o novim licima? Ne samo moji favoriti. Prvo, ja bih tu napravio razliku. Ja ne mislim da je gospodin Radulović neslavno završio. On je vodio, dosta je bilo, i sad je, koliko ja znam, predsednik političkog saveta, gospođa drugi član, dosta je bilo, vodi tu stranku. Janković se povukao iz politike, kao što znamo. Ali vidite, veliki deo opoziciono nastrojenih građana želi da promeni stvari u Srbiji. I angažuje se i podržava i nova lica najiskrenije. E sad, nekad ne uspemo u tome. Ja mislim da nije sramota. Ako pogrešite nekad i ako vas neko kritikuje, legitimno je da ga pitate, a šta ste vi radili? Kako ste se vi borili? Lako je da budete književni kritičar, teže je da napišete roman. Ono što je jedna od problematičnih situacija jeste stanje obrazovanja ovde u zemlji. Odnosno, moje pitanje je, ministar Šarčević je rekao da su neozbiljna imena na listi onih koji podržavaju proteste. Da li ste vi neozbiljno ime? Pa ne znam ja kriteriju ministra Šarčevića. Meni je neprijatno da kažem, ja sam redovni član Srpske akademije nauke i umetnosti i redovni član Evropske akademije nauke i umetnosti. Sad, ako sam neozbiljan, onda sam neozbiljan po kriterijima ministra Šarčevića. Ali to ilustruje situaciju, tu ima nevjerovatno značajnih ljudi, počeo od prvog potpisanog Dejana Mijača,
redovnog profesora u penziji Fakulteta dramskih umetnosti, jednog najznačajnijih srpskih reditelja pozorišnih i tako dalje, da ne nabrajam sad pojedince. Da li treba insistirati na ispitivanju svih plagijata, da li to jedan od glavnih zahteva? Da, vidite, ne radi se samo o plagijatima, radi se o urušenom velikom delu visokoškolskog sistema u Srbiji. Znači, o proizvodnji lažnih doktorata, doktorata bez gde su plagijati, i onda su ti drugi ljudi proizvodili druge. Tako da mi sad imamo jedan domino efekat, jel? Znači, pored postojanja lažnih diploma, postoje kvazi diploma i kvazi titule i tako dalje. I to je jedan od najznačajnijih zadataka, jer budućnost Srbije zavisi od obrazovanja i nauke, kao i ovaj, što zavisi budućnost svih drugih zemalja. Jel? Znači, nas neće da izvuku papiri i lažne diplome, nego samo istinsko znanje. A zašto oni falsifikuju svoje diplome? Pa vidite, ako vi sada imate uslov da generalni direktor Elektroprivrede Srbije, gde radi 30.000 ljudi, mora da ima fakultet, ili tako, moralo bi da ima, i ako vi na to mesto postavite vlasnika pečenjare, što je uradila Srpska napredna stranka, znači, tu postoje ljudi koji su elektroinženjeri, koji rade tu 30 godina, koji znaju problematiku, vi njima dovedete za generalnog direktora vlasnika pečenjare. E sad, ako nema papire koje bi moralo, trebalo da ima, onda 2013. godine se on pojavi sa nekakvom diplomom od neke škole, nekog fakulteta, i on formalno ispunjava uslove. Ali suštinski, on i dalje vlasnik pečenjara, u svoj uvažavanje vlasnika pojedinih pečenjara je u Srbiji, ali oni ne vode Elektroprivredu. Jel? Sad, znači, diplome služe pre svega SNS kadrovima da se zadovolji puka forma. Šta su oni u suštini? Oni isto ostaju to što su bili i pre te diplome. Da, osjećate li neku veliku polarizaciju u društvu? Odnosno, da li je polarizacija bila veća ranije ili je sad, kažu se da je sad najveća, i da tu tabloidi imaju široku ulogu? Sad je užasno. Ja bih rekao, ja sam 30 godina na raznim protestima, ja mislim da je sada najgore, i vidim tri grupe ljudi u Srbiji trenutno. Vidim ljude koji su deo Vučićevog režima, mali broj iskreno, ne veliki broj iz oportunizma, zbog posla, zbog privilegija i tako dalje. Vidim deo opozicionih stranaka i opozicionih stranih građana i, nažalost, vidim jedan značajan broj ljudi, čak i na univerzitetima srpskim, koji ćute i oportunistički gledaju. Po meni, ako se ne odrede prema ovom režimu i prema ovom trenutku, oni podržavaju režim Aleksandra Vučića. Da li protesti su se proširili širom Srbije, vi ste došli i u Niš. Da. Jer to oslobađanje straha, jer to početak kraja, kraj početka? Pa teško je napraviti predikciju. I možete li neku paralelu sa recimo 90-im, učestvovali ste i u tim protestima? Ja sam učestvovao. Gde je Srbija danas u 90-im? Koja je ovo godina? Kraj 90-ih, ja bih rekao. Da je ovo kraj 90-ih, ako bi trebalo da napravim paralelu. Ja mislim da je kraj 90-ih i da je Aleksandar Vučić uplašen s razlogom, jer on ako ne ode iz zemlje, on će zbog svih stvari koje je radio sigurno da bude ne samo lustriran, nego procesuiran pred obnovljenim pravosudnim sistemom Srbije. Ima mnogo toga zbog čega on može da bude optužen. Kraj 90-ih je doneo i jedinstvenog predsjedničkog kandidata na izborima. Negde sam video da se i vi pominjete kao mogući predsjednički kandidat opozicije. Ja nisam, pa video sam da se negde pominjem, ali dajem vam reći, ja nisam učestvovao ni u kakvim dogovorima i pregovorima i razgovorima na tu temu. Do sada nisam. Da. Da li imate nešto pozitivno da kažete o Vučićevom režimu? Nemam. Kako vidite dan posle Vučića u Srbiji? Šta Srbiju tu čeka? Čeka obnova razrušenog društva. Jer ovo društvo je potpuno uništeno. Ja sam to rekao nekoliko puta. Poništavanje države Srbije počelo u Savamali. To je bio ključni trenutak kada su građani vezivani, kada su ljudi sa fantomakama nezakonito rušili, kada su građani sprečeni da ne mogu da pozovu policiju, kada policija nije htela da reaguje i kada tužilaštvo nije reagovalo. Je li tako? I tada je nestala država. Znači, ta država mora da se napravi iz početka. Ja vidim da je prvi zadatak gradnja pravosuđa.
Jer ako imate pravosuđe, ako imate nezavisne tužioce, ako imate nezavisno sudstvo, vi onda možete da uspostavite jedan normalan sistem. Tako u mnogim zemljama sveta. Da uzmem primjer da jedan sudija u Sjedinjenim američkim državama može da stornira odluku predsjednika Sjedinjenih američkih država Donalda Trumpa, kao što se desilo nekoliko puta za posljednjih 2-3 godine, kao što znate. Jel? Znači, sudija je u tom smislu nezavisan. Tako mora da bude. Tako u svim zemljama sveta. Hvala gospodine Teodoroviću na gostovanju u našoj emisiji. Molim. Bila ova emisija 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.